pričali su mi monstruozne stvari. Znaš šta je se vani? Da se vani za nju našao. Znam da su, ja mislim. Ali ja se tim stvarima ne bavim. Jer... Znam da ne briga. A mene boli isto kurac. Meni što više kažu, ja više s njom bi bio. Znam, ja nikad nisam bila. Tako je, ja sam mogla od da lupom da sam se svađala sa njom. Da krenem da pričam takve stvari. Jer sam ja odlučila zbog sebe da meni ovaj reality da je patnja i da budem kvarna. Ja mogu ako malo spletkarim to malo, to zanimljivo da pravim. To ne šteti nikom. Naprimjer, ono za tebe kad si ti gledao i to meni to bilo slatko. Ne, ali ja ne znam da sam. Ti se možda ne sećaš, ali ja sam... Sruleta, ja sam možda. Taj dan. Ja sam stale posmatrala sve ljude i sva što sam videla. I onda sam ja to tako malo, znaš, to mi bilo zanimljivo. Ali nije to sad bilo nekako šta je loša namjera da ja idem nekog da znam, da uništim. Znaš šta mi jedino sad s njom, što stvarno meni nije mi više to, znaš, prošlo je puno loše, prošlo je sad mjesec dana. Vidim, normalno, sjećanja neka, znaš, nije. Nije lako, nije jednostavno. Znam da me i zavolila joj, ali nije mi više to. Sada bi ja uletio u taj odnos glavom bez obzira. Da bi ja bio s njom, ono... Oči, si ti svestan da nije to, onda nije... To ne možeš da misliš. Nije mi to taj, naš ono... Taj žar koji je bio na početku. Da, nije mi to taj emocija. Više, nije mi to vjerovanje. Zašto bi ja bio u nekom odnosu za kojeg uopće ne vjerujem niti toj osobi, niti da taj odnos može uspjeti, prosto naš da ima perspektivu. Tu šta spavaš? Pao sam sad, kad je buđenje. Hoćete da spavate? Ćemo da pušimo. Hajde. Ja se najviše spavim. Ovo se tu ne imamo. Hoćemo tu napolje. On smrdi. Nemamo paljač. Ne, ja sam zemljšte. Thank you.